A sirena je jebena slobi, kakva je? Evo snima. Gledaj dolje. Ajde. Pa ovaj ti ne može ništa. Au, sunce. A slušaj sirenu. Ne sviđa mi se. Šta je pali jebi? Majko ti jebi. Je to bio ležeći? Da. Kako ti deluje, Chain? Brate. Ej, isprobao sam pogon na sve 4 točka, samo na onom parkingu od groblja. Dobro. Je autobuska stanica. Usprdnica, zaglavio sam se sa 2, ubacio 4, ko po asfaltu da idem jebo. Ne se. Bez zezanja. Jeli, a koliko jurimo, je li skoro 30? Pa ne znam, ovaj Andrak nešto, vidiš, zajebava. Daj mu gas malo. A trokira nešto, jebemo mater, treba sutra da mi ovo nabuđi u oni kondenzator na platinama. Zajebava nešto i onda neće lepo da ide. A drugo, nemam osjećaj u odnosu na Peugeot, jebi ga. Zato što ovdje sve ima hod po 10-15 cm. I gas, i kočnica, i kvačilo, i sve u pizdu materinu, jebi ga.